Σνεκ θεραπεία. Χουμοριστική σοου Μπόρις Σαπιζέτητσα. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale. Od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni. Kršteni i nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Na biznis strani ti vidim da si naš specijalni gost. Ajde. A na tvojoj da se zoveš Maja Marijana. Naš specijalni gost, Saša Popović. Polivački. Radiša Urošević. Vaš vredniša. Indira Radić. Savka Raskokanović. Beki Bekić. Cvrca. Vera Matović. Ne, gospođa Vrabac. Oh, pardon. Milena Plavšić. Micka. Ljuba Aličić. Komšija Šaran. Stela. Komšinica Grozde. Dobar dan. Dobar dan. Joj, došao sam da se predam vlastima. Kako se zovete vi? Ja? Da. Ja sam Polivački. Polivački? Jeste. U čemu je problem vaš? Da udario sam ženu. Jeste ubili, jeste povredili? Taman posla, nisam je čak ni ogrebo. O, pa onda ste slobodni što se mene tiče, možete da idete. Nema ne, nikakvi... Ne, ne. To čeka me pred vratima. Pred vratima? I, komširače, kaže mi Kjeveti šta se obra dešava, kakav guža, ovde se nešto džabe deli. Vidite, Zorka, to je promocija najnovijeg kapitalnog dela koje je napisao doktor Sića i evo sad deli knjige prvim posetiocima svoje promocije. Kako se zove to delo, mislim, ta knjiga? A pa to je budući bestseller, zove se Babski lekovi i melemi za manje žuljeve. Nemoj da pričaš, ej, idem i ja, evo tako džabata. Priključi se, draga. Dobar dan. Izvinite, neće moći tako. A što neće moći? Eto, se čeka red ovde. Nemoj da pričaš, Gevdi. Dobro, de, pardon. Jeste li vi možda čitali moju knjigu? Doktor, od korica do korica. I malo je falilo da je kupim. Dobro, popisat sam, nego tako se zove. Roki. Vas ništa nisam pitao. Nisam ja, doktore, ništa ni rekao. Doktore, da iskoristim ja priliku da se konsultujem nešto sa vama. Dobro, može, jedva nije ordinacija, ali... Doktore, ja sam zapušena sva. Ne ti čujem, niti vidim, niti mi je nos sav zapušen, usta, oči, uši, sve. Doktore, toliko sam zapušena da sam ogluvela. Niti se, doktore, čujem kad kašljem, ni ništa. Vidite, pripisat ću vam jedan novi lek, od kojeg će da vam bude potpuno bolje. Ali ću bolje da čujem? Ne, ali ćete toliko glasno da kašljete da će biti sve u redu. Evo, cece, cvrco, česmo oča koji si tražio. Hvala ti, kobra. Ništa nema bez obične volje. Ne znam. Da ti kažem, znaš da moj teča, Mića, teča Mića. Se sećaš? Ne se sećam. On je tečno znao dan, minut, sekund, kad će da umre. Znao je kad će da mu bude poslednji trenutak. Jeste. Cvrco, bre, pa to je neverovatna intuicija, bre. Ma kakva intuicija? Ma to mu je sudija rekao kad mu izricao presudu. Komšija Vredniša, dolaziš, bre, ovde kod ovog mog kuma u kafanu. Stalno. I piješ neveresiv. Pije. Na crtu, tako? Tako, na crtu. I često dolaziš? Stalno dolazi. A odeš kod komšije Paja tamo... Jeste. I... Plaćaš u kešu. I šta sad? U kešu plaćaš, u kešu plaćaš. Pa li ima to smisla, čoveče? Pa ima smisla. Pa kakvog smisla? Pa ima, zato što ovde mnogo češće dolazi. Puče, puška,
pa probuši šator. Svi vire i dom kažu da sam mator. Uče puška pa probuši šator. Svi vire i dom kažu da sam mator. Nisi, nisi srećo, nemoj da te lažu. Nađi mi nekog da nam čuva stražu. Da te tvoja mala češka na krevetu. Nisi mi duša najbolji na svetu. Da mi moja mala češka u krevetu. Ja sam dušo najbolji na svetu. Ej, što će reš? Ajde, lepa. Guma, odo smo u jarak. Kažu da sam mali kao čvarak. Uče guma, odo smo u jarak. Kažu da sam mali kao čvarak. Nisi, nisi srećo, a čak i da jesi. Ko to kaže, neka se obesi. A ja čvarke volim, u šerpi da topim. Dođi da te pero resklopim. I ti čvarke voliš, u šerpu da topiš. Sad ću da ti dođem da me ko pero resklopiš. Jao, kad beba zakmeči, tamburica zmeči. Puče pištolj, cev mi se još puši. Hoće barut sve da nas poguši. Puče pištolj, cev mi se još puši. Hoće barut sve da nas poguši. Neće, neće srećo, nek se puši samo. A zbog čega to nas dvoje znamo. Svaki pištolj može tri put da okine. A najbolje gađa kad je iz blizine. Svaki pištolj može tri put da okine. A najbolje gađa kad je iz blizine. Puče puška! A ovo je kad je krenuo u vojsku, sa ispraćaja. Djera nipu. Ali kažete mi pošteno, je liči na tatu? Liči bre na mene, moj sin. Isti tata pljunuti. A nema veze, važno da je živ i zdrav. Jao, Jablane. Uvijek kad vas vidim kako se osmehujete, dođe mi da vas povedem k sebi. Gospođo Vrabac, ali ste vi laskavac? Ne, ja sam zubarka. Grozdo, sinar si ti, pa ja si čao. Pa vidim, ne mogu da verujem, čovječe, 100 godina si iz škole se nismo vidjeli. Jeste, koliko godina prošlo. Ja, jel vidiš? Ti se ništa nisi izmenio. Pa nisi ni ti, sin. Nego je li da te pitam, čovječe, uvek me kopkalo, šta je bilo s onim tvojim tipom što ste furali godinu. Laletom. Laletom. Aj, si se udala? Nisam. Pa gdje je Lale, što se desilo? Ti znaš da je moj Lale od uvek vole one ekspedicije po džungli, tako to. I ostao je tamo. I mene je čak vodio. Išla si ti? Pa i ja sam išla, ali ja sam se vratila, on je ostao. Ostao u džungli? Ostao u džungli, to je izabrao tako. Ostao u džungli, a ja sam se vratila. Pa šta radi tamo, misliš? Pa živi sa orangutanom. Sa orangutanom, da, Lale, da. Žive u džungli, misliš, da, Lale, na pravog... Lale, pravi Lale sa... I pravi vlakavi majmun orangutan. Pravi. Očekaj, molim te, li taj majmun mužjak ili ženka? Pa ženka, ti znaš da je moj Lale uvek bio normalan muškarac. O, onda jaka ljubav. Ljudi, da vam kažem, ove godine moja žena ide sama na more. I ti ide malo bez mene, se odmori. A moja petkana će uvek leta na planini. Da na vežba skijanje. Evo da priču. A šta je s mojom ženom, Sarane? E, moja žena će ovog leta da ostane po kući. Volim i ja da se ljubakam sa njom. Nemoj da priču.
imala sam zna se, momaka košaše, mišićave nežne, blesave slatke, prave manekene, bitke kao flaše, školjave sa čelom, zde pasti kratke. Nijedan ti majko nije bio dobar, ni učitelj Časlav, ni radeno grobar. Ni debeli stajko što drži kafanu, svakome si majko. Ti pronašla manu. Imala sam razne verenike tužne, što su se uglavnom dopadali meni, prave lepotane i šarmatno ružne, i svaki je hteo odmah da me ženi. Nijedan ti majko nije bio dobar, ni učitelj Časlav, ni radeni grobar. Ni debeli stajko što drži kafanu, svakome si majko. Ti pronašla manu. Izvinite, gospodine Čupo, hoćete mi reći da kako je ovo piće? To je, gospodine Polivački, konjak, najbolji u ovoj kafani, koji redovno serviramo Vesni Zmijanac. Vesni Zmijanac? Vesni. Pa kažite mi, a koliko je star? Stariji je od moje pokojne babe Evdoksije, a to znači da je star preko 100 godina. Pa nešto mi je mnogo mali za te godine. Pa zaostao u razvoju. Pa eto, hvala ti na tako prijatnom ručku, ali morala sam više da dobijem. Pa znaš šta, znam sve, nemoj ništa da mi pričaš. Supa je bila preslana, pečenje izgorelo, pivo vruće, stolovi prljavi, muzika odvratna. Izvini, šta ti kažem? Tragedija. Pa jest. Ali da nismo tako brzo izašli iz kafane, morali bi to sve debelo da platimo. Jest. Kolega Sića, da li biste mi učinili jednu uslugu? Kako da ne, koleginice, bravo. Evo, eto onda, razmenite mi ovih 100 maraka. 100 maraka da razmenim. Evo, može. Evo. Ej, ali meni treba sitnije. 11 po 10. Valjda 10 novčanica po 10, ne 11. Ma, onda to nije usluga. Da, častim. Što ne, svaka čast. Kako što, moja žena položila vozački ispit i to iz prvog. A je li ti voziš? Ne, ja ne vozim, žena me voza. Žena te vozi? Da. A je li Šarane, a koliko je njoj trebalo da nauči da vozi? Pa njoj je trebalo 2 Golfa, 3 Mercedesa, jednog Ljubića i jednog Trabanta. Kaži ti meni šta mačka ima, a ostale životinje nemaju. Kandže. Pa to ima i pas. Pa rep, čupavi. Pa to svaka druga životinja. Aha, 9 života. E, nije. Nego? Pa mačka ima mačiće. Komšija Jablane, jeste to vi? Ja sam. Šta se desilo? Ja sam sa skljokan. Šta je bilo, komšija? Kako što je bilo? Komšinice grozno. Ovo danas je bio četvrti put u posljednjih 7 dana da sam izgubio pare na kocku. Jeste. I sad mi preostaje samo da se ubijem. Nemojte tako, nemojte tako, komšija. Pa neću kada imam pare ni pištolj da kupim. Evo, daću vam ja 400 maraka. Imate, jel? Imam. Da, dobro. Kupite taj pištolj, ali da mi vratite do prvog. Predniša, daj i ti uzmi jedno pivo dosadno mi da pijem sam.
Ne pijem sićo više. Batalio sam. Ima tri razloga, brate. Ništa. Koja razloga? Pa slušaj da ti kažem. Prvi razlog doktor mi zabranio, kaže ništa, pivo. Drugi razlog obećao sam ženi mojoj, više za čašu se ne vatam uopšte. I treći razlog, popio sam već tri krigle piva. A sad Rada Lambada. To! Rada Lambada, Rada Lambada, kuj god za nju igra, živčano nastrada. Od Radu Lambadu i njoj silnog stasa, ispovrće oči i registar kasa. Sukinjiče joj kratko nano, kibela salfeta, i šta se to izrodi more od onoge deteta. I još kad mrdne i kad vrcne, s donjime dele me tela, koda će se prepolovi, ima struki pčela. Rada Lambada, Rada Lambada, kuj god za nju igra, živčano nastrada. Od Radu Lambadu i njoj sinog staza, ispovrćem oči i registar kasa. Rada Lambada, Rada Lambada, kuj god za nju igra, živčano nastrada. Od Radu Lambadu i njoj sinog staza, ispovrćem oči i registar kasa. Rada Lambada, u naš dom kulture. Eko padamo sa balkoni i kikupus u bure. Odkad odvrte Lambadu, ono made na doček, niki više neće čačak, mužičko ni čoček. Rada Lambada, Rada Lambada, kuj god za nju igra, živčano nastrada. Od Radu Lambadu i njoj zimnog straza, ispovrćem oči i registar kasa. Rada Lambada, Rada Lambada, kuj god za nju igra, živčano nastrada. Od Radu Lambadu i njoj zimnog straza, ispovrćem oči i registar kasa. Rada Lambada! Pa kojim dobrom, Polivački? Đoko, da li još u pritvoru onaj lopo što mi noće se obio stan? Jeste, ali tamo je kod istražnog sudije. Šta ti treba, reci? Jel možda mi organizuješ da malo razgovaram s njime? Pa mogu, ali zašto, kojim povodom? Znaš šta? Da mi čovjek objasni kako je moguće da je ušao u stan da ga moja žena nije ni čula ni videla. Savka, ša ti je, bre, ša si se tako sneveselila, ti si, bre, bila cool ženska, ša ti je, čovječ? E, sad se molim Bogu ili da uzme sebi ili da me nema više. Ma nemoj tako, bre, šta ti se dešava, da si tako pludila? Onaj moj paja me da kusurio. Paja? Paja me da ne mogu da verujem, pa ono izgleda baš tako. Moja ti, Zorka, to više nije kako je nekad bilo. Mi smo pre bili, ti znaš, sama viđala si nas. Znam, od početka sve, ma, da. Ma kako smo se slagali i tepali, sad nema više tog. Došlo ti, svako ti ako noć on odlazi, dolazi kasno, pijan, iz kafane. I tako ja trpim i noćas više ne mogu. Kažem, noćas kad je došao on, čekam ja tako neka doba noći, ne spavam, dođe on sav smrdi na rakiju, na šprice, na šta već. Uvuče se u krevet, okrene mi leđa, ko misli ja spavam. I ja sad čekam da vidim da li će on pokušati neku priču, kad ništa. On se okrenuo i ja vidim, će početi da spava, hrče. Ja se lepo naljutim, onako ražestim, nalaktim se, kažem, slušaj ti, Pajo, ne zvala se ja Savka Raskokanović, od noćas ako ovo više izdržim. Pa da, ako si mu rekla. I sutra ću pravo da idem da podnesem tužbu za razvod braka. Pa normalno. Šta je bilo, Savka, pusti me da spavam, kaže Omeri. Vidiš ti to? Zamisli ti, Scott. Misli ti to. Kažem ja njemu, znaš šta? Nije to više kao što je nekad bilo. Ti si mene zvao srcu lence, moje ljubavi, dušice moja. Tepanje, da. Tepao mi. Govorio mi je sunce moje milo.
Pa šta ti on kaže, bre, na to, majke? A šta mi kaže na to? E, moja Savka, jeste, kaže, ali se od sunca brzo žedni. Jesi šumio obrazloženje, svakom. Dobroveče, da li vam je potrebna moja pomoć? Ko ste vi? Ja sam Lepi Gaga iz Rume, inače honorarno radim kao nosač kofera, torbi i ostali stvari. Ma vidiš, čoveče, bre, da su mi ukrali torbu i kofer i sve. A, jel? E pa koliko ja shvatam situaciju, onda moja pomoć i nije neophodna, jel? Ajde, ajde. Sine, ide u trafiku, kupi mi cigarete. Odmah. Jeli? A da ne bude malo pesto marona za ne cigane. Nije malo jablade. Što ti tako smrknut? Pa strašao sam jablada začaranu svoju ženu. U Vidosavu? U Vidosavu. Što? Pa juče odem u bioskop sa svojom devojkom, ribom. Aha. Kad ono pored mene, Vidosava. Tvoja žena? Sa frerom, grli se, ljubi se. I kako si reagovao? Ja je kažem, Vido, baš si smrad. Zar nisi obećala da ćeš da budeš kod kuće, da peglaš, da pereš sudove, dok ja posetim svoju majku u bolnici? Oprostite, molim vas. Izvolite. A vi mi ličite na onog džoku sa televizije iz Bebe šova. Pa ja sam taj džok. A vi? Da, da. I ja, odakle znači tolika ta sličnost? Jo, Vredniša, sine, mislim, ti si tipični sportski tip, čoveče, pa si kad ja nam to otkidam, mislim, da ti, opada ja, ludilo je. Pa čekaj, reci mi, molim te, se ti baviš sportom, mislim, u čemu je to? Ja, zar ti ne izgleda to fudbal, fudbal, sine, fudbal. Fudbal igraš? Kako, fudbal? Pa nemoj to da mi pričaš. Da, pa čekaj, reci mi, u tvoje vreme, je li to bi isti ovaj fazon, veliki transferi, lova, do bola, karantini i to, a? Slušaj, da ti kažem, ti se još nisi bila ni rodila kad sam ja igrao fudbal. U moje vreme se dva puta treniralo. Dnevno? Dva puta, ne dnevno. U proleće i u jesen. Ja, pazi se, klizava je kora od banane, opara na leđa kad se na nju stane. I danas se sećam reči moje nane, pazi ćero ljubav ti je kora od banane. Pripazi se, klizava je kora od banane, opara na leđa kad se na nju stane. Ako je ne đubriš, da procvete neće. I danas se sećam reči moje nare, pazi ćero ljubav ti je kora od banane. Pripazi se, klizava je kora od banane, opara na leđa kad se na nju stane. I danas se sećam reči moje nare, pazi ćero ljubav ti je kora od banane. Pripazi se, klizava je kora od banane, opara na leđa kad se na nju stane. Gospodice Zorka, što vam je lepa jakna? Ja, gospodine Polivački, mislim, vi ste oženjen čovek.
Imate decu. Ta vaša deca idu u školu. Pa vi jurite ribe. Pa šta da radim, zar da decu ispišem iz škole? Doktore Siće, imam jednu novo za vas. Recite. Nasećam sam sa mojim Pajom. Ha, pa baš lepo, divno. Pa nije to tako lepo i divno kako se vama čini, doktore Siće. Moj Paja prolupo u poslednje vreme, dolazi noću kasno kuću i pijan. I kako to da bude otac detetu? Kako? Vidite, kad stigne beba, automatski se situacija menja. Vi ćete biti plemenitiji, Paja će odmah da bude bolji u kući. Sve se menja, znate? Jednom se u životu postaje majka prvi put. I to će da donese vama radost. Da, doktore, jednom se postaje majka. A kako rakija da promeni oca? Pa dobro, vi nećete biti šankerka, već majka tog deteta. Slušajte, doktor Siće, neka bude kako vi kažete. Ali ja sam, doktor Siće, neiskusna u svemu tome. Prvi put. Niti znam na koji način i kojim putem se rađa to dijete. Istim putem kao i pri začeću. Ju? Da. Nije vada da ću ponovo morati 2 sata da provedem na parkingu u hladnom automobilu. Ni slučaj. Jao, komšije Šarane, pa kako vam je supruga, gospođa? Vidu nisam videla, pa ne pamtim otkad. Ne pominji mi Vidu nikako. Zašto? Sad sam joj se žalio, ne mogu više da izdržim kao trgovački putnik. Trckanje autobusa, loši smeštaj hotela, loša hrana i svake noći drugi krevet. Pa šta vam ona kaže na to? Šta, svake noći drugi krevet? Pa znam ja kako je to. Dobro veče, komšinice Grodo, zvali ste me. E, doktore. Sa vašim sinom nešto nije u redu, jel? Nije. Pre neki dan sam bila kod vaše kolege, doktora Prčića. Kaže da moj mali ima Edipov kompleks, doktore Sić. Edipov kompleks? Yes. He, pa ništa ne brinite. Danas se sve leči antibioticima. Evo, ja ću vam prepisati odmah. Jao, gospođo Vrabac, ja sam šokirana ovom vašom izložbom i uopšte nisam znala da vi, osim stomatološke prakse, dajete mu ga ovako po slikama. Ovo je fenomenalno. Pa, ja to malo amaterski, a inače više puta izlažem. Izlažete? Uopšte ne deluje amaterski. Pazi, pazi, na primjer, ova slika. Kako je naslov ove slike? Pa ona se zove Krava Tereza pase travu. Krava Tereza pase travu. Jo, fenomenalna je slika, samo, jel te, gdje vam je tu trava? Mislim. Pa, popasla krava. A dobro, gdje je krava? Pa krava otišla kad je vidjela da nema trave i ona otišla. Dobro, ne može da Gojko, molim te jednu ljutu. Ljutu, pa papriku. Ma kakvu bre papriku? Ma rakicu. Može, žestoka stiže. Baš. Crco bre, od kad ti piješ? Ma, od prošle nedelje. Šta je to bilo? Ma ne pitaj me, imao sam frku. Kakvu frku? Ma pre 10 dana sam prvi put letao avionom. Pa to je bilo letačko krštenje vatreno. To je super iskustvo. Ma kakvo iskustvo? Šta je bilo? Au. Prvo je otišlo jedno, pa onda drugo krilo. A onda? Pa onda trup. I onda? Pa šta onda? Onda sam morao da pojedem i belo meso. Zorka bre, gledam te nešto, lepo si se dognala ovde, drkćemo, tresam si kizecu kotaricu. Mislim, ako si raspoložena večera, sine, mogli bi da krenemo malo do Kragujevca, imam jedno mestašce, boli glava. Mislim, ona moja koleginica Vera Nešić i njen suprug otvorili jedan restoran, pečenje, sve živo, narodnjaci, samo gruva, muzika. Treba iskoristiti to, mislim. Vredni Šamujne, to da mi radiš, sad ću se isečem ovde. O, ne možda. Zato što, sine, moram da te odbijem, pazi, misli, ti znaš da tebe gotivim. Molim te, kak i to. Ti si jaka faca, sve je to okej, razumeš, ali čuj. Ja sam riknula kao pseto, čovječe, pazi na što. Ne izgleda. Ma de ne izgleda, mislim, nemoj me tešiš, mislim, sve mi je jasno. Pukla sam, čovječe. Noćima imam nesanicu, ne spavam i ko za baksu, što bi rekla moja keva. Noćas me, sine, stego lumbago, nije mi dao oka da sklopim, čoveč. Lumbago? Koji ti, bre, taj lumbago, bre? Dokle ćeš, bre, Zorka, se bakješati stranci, bre? Nađi jednog Srbina, bre. Mislim, niko. Ova mala Domeneka nije znala šta je čeka. Pa i neka, to je lepa
šta je čeka, aj neka, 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 to je lepa seka. Aj neka, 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 to je lepa seka. I opet mi al se plašim, da ću malu da promašim. Aj neka, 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 to je lepa seka. Mojoj maloj babo poštar, tri put sam joj bio oštar. Aj neka, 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 to je lepa seka. Mojoj maloj babo poštar, tri put sam joj bio oštar. Aj neka, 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 to je lepa seka. Aj neka, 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 to je lepa seka. I opet mi al se plašim, da ću malu da promašim. Aj neka, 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 to je lepa seka. Aj neka, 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 to je lepa seka. Tri put sam je iznervirao. Aj neka, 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 to je lepa seka. Ja sam malo nasekiro, tri put sam je iznervirao. Aj neka, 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 to je lepa seka. Aj neka, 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 to je lepa seka. I opet mi al se plašim, da ću malo da promašim. Seka, aj neka, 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 to je lepa seka. Aj neka, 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 to je lepa seka. Aj neka, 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 to je lepa seka. Doktore, doktore Sićo. Šta je bilo? Izgleda da sam slomio ruku. Kako se to desilo? Pa hteo sam da izbegnem dete. I udarili ste u banderu. U drvo ste zveknuli. Ma ne, pao sam s kreveta. Dobar dan. Dobar dan. Ste vi kandidatkinje za višu babičku školu? Jesmo, mi smo. Jeste se pripremale? Pa jesmo. Koja će prva? Evo ja ću. Izvolite. E, Miki probio led. Ajde. Jel imate tremu? Pa onako. Pa dobro, nije teško pitanje. Nije teško, jel te? Nije. Pa šta, zvunili ste se? Pa nisam se... Dobro, važno ipak da ste se malo pripremili. Pa jesam. Dobro, dobro, vidim. Nego, ima pitanje koliko se puta sadrži slovo T u reči tata? Tata? Di baš tata, ja sam bliža s mamom, tata nikad nije kod kuće. Pa dobro. Ali možete mi ponoviti to još jednom? Koliko puta se sadrži slovo T u reči tata? Tata, te u tata. Malo se skoncentrišite. Dva puta. Tačno. Jel jeste? Tačno, položili ste se. E, položili ste? Primjeni ste da zapišemo. Evo ja ću, doktore. A ti si Zorka? Ja sam. I ti se odlučila za višu babiću? Pa sine, morala sam, tela ne htjela, mislim, ona keva uvatila da me pridavljuje, da me smara, kaže, ajde, bre, kreni nešto konkretno da radiš. Nadam se da si spremna. Pa kako nisam spremna, čoveče, mjesec dana honorarišem da bi mogla da se spremim adekvatno. E pa fino, pa da ti kažem Zorka, ja ću malo i da ti pomognem. Pa normalno. Pitanje nije teško. Koliko puta se sadrži slovo T u reči Titanik? Slovo T u reči Titan... Pa to ova podmornica sine što je roknula, što se pridavila, je? Dobro. Ono nekad davno. Znam, pa sad ću ti kažem. T i T, ona i T... Pa tri slova, Titanit. Pa nije Titanit, Titanik. Pa Titanik, dobro, mislim to. A kako tri? Pa dobro. Daj, Siće, vraćaj onu jednu, dva slova, dosta, dve, one po 200, ajde, mojne sad. I koliko slova? Pa koliko smo rekli, jel? Dva. Tačno, dobro. Samo kusur. Tačno. Sam položila, doktor, jes! Primljena si. Super nešto, ej. Primljena si, baš vas gotivim, vi ste čovjek mog života. Samo da upisam tu. Sljedeći, bravo, Zorka. Ajde, maco. Izvolite, ste spremni? Jesam, spremala sam se. A, pa vi ste mogli da konkurište i za manekensku školu. Ja sam i u toj komisiji, znate. O, pa hvala, ali ja bih ipak za ovo od malih nogu, to mnogo volim, pa ako bih... Volite, a jeste se pripremali? Ja sam uvek spremna, ako bih mogla...
A, pa fino, fino. Sad ćemo da nađemo za vas jedno pitanjce. Lepo, malo. Aha. Recite mi koliko se puta slovo T sadrži u reči trotinet. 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 Pa dva puta. Sigurno? Dva puta. No da. Kako dva puta? Pa zbog dva točka. Pa ne pitam vas za točkove. Nego? Pa razmislite malo. Reč trotinet. Tri puta. Bravo, tri puta. Pa tako je. Bravo, primljeni ste. Samo Mato da upišem. Mato, ko je još ostao? Odlično. A vi ste, pa vi ste mi nešto poznati od ranije. Pa jeste, pa kako niste položili, a niste se vi pripremali ranije? Pa i... Površno je to bilo, sad se ja sjećam. Sad sam se stvarno pripremila. Aha, pa vidim, vidim. Aj, posljednji je voz, aj, posljednji je voz za položnju već jednom. Pa jeste, jeste. Da, sad sam sigurna. Sad ja imam za vas jedno lijepo pitanje. Sad ili nikad. Koliko se sadrži slovo T u užičkom kolu? Slova T... Malo da, hoćete mi malo olovku, molim vas. Izvolite, da to izračunam, to je, izvolite, evo, izvolite, računajte. To je, kolo traje dva sata. Red je da položite, kolegnice, i meni neprijatno. Ja mislim da je 100%. Pa dobro, koleginice, dugo računate, jeste izračunali? Jesam, profesore. Slovo T u užičkom kolu pojavljuje se tačno 3592 puta. Kako ste to izračunali? Pa, jednostavno. Ta ta ran tan ta ra ran nan tan ta ran tan ta ra tan ta ran tan ta ra
gospodjice Zorka. Pa ja mogu da vam se izvinim ako treba, nema potrebe. Što ima, bre, ti meni, brato, ti se više izvinjavaš? Nemaš što ti si pukao čovjek, pazi kad si ugasio, kapiraš? Tu je moj advokat, gospodin Polivački, pa ćemo sad lepo da regulišemo, se suočimo, da vidimo. Znači vi, gospodjice Zorka, tužite ovog Derana, što je rekao da ste vi profuknjača. Apsolutno tačno je. Počekajte, kad je tačno što ga tužite. Slušajte, gospodjice Savka, e pa čestitam. Čuo sam da ste postavljena za prvog ženskog trenera u istoriji muško košarkaškog kluba Žarkovo. Čestitam, čestitam. Hvala, hvala, Jablane. I dobro, kakvi su vam planovi? Nikakvi, Jablane. Kako pre nikakvi? Kako pa da nas sam otpuštena? Nisam otpuštena? Dugo vladala, pa otpuštena. A što? Sad ću ti ispričam, Jablane, kako bilo. Proglasa oni mene da ja budem glavni trener. I sad ko ja velim, hajde da sakupim tu ekipu, da pozovem te igrače, da vidim koliko ih ima, koliko koji vredi. Da viš kvalitet, strukturu. Tuđe njih jedno 15-ak, sve veći od većeg. Ja tako prekrstim ruke, ko velim ja. Momci, jer ima ovde neki Cile? Pojavi se on 2 metrovicu, kaže, ja sam Cile. Dođite Cile da mene. Stane on pored mene, kažem ja. E, ali ima neki Mile? Javi se i Mile, kaže, ja sam Mile. Dođite i vi, Mile, tu. Dođe i Mile, ja kažem, čujte vi, Cile i Mile, idite vi u vašu svačionicu, uzmite stvari, otpušteni ste iz kluba. A vi ostali, da zapamtite, da kod mene nema Cile, Mile. Komšije Šarane, ja stvarno ne znam, kako vama ide posao, baš sad u ovo vreme i nema nešto naročito posla, kako vam ide? Ja toliko imam posla i obaveza, da ne izlazim uopšte iz taksija. Ne izlazite iz taksija? Te juri u Krnjaču, te juri na Bižanijsku kosu, te juri na Dorčelu, te juri... Na sve strane. Pa čekajte, a šta vi u stvari radite? Pa ja sam taksista. Ja, komšinice Grozdo, pa sam jedno jutro u jutarnjem programu vašeg muža videla onako svog u zavojima isprebijanog. Šta je to bilo, bre? Jeste, komšinice. Šta? Pa ti znaš kakav je moj paja drčan. Pa znam. A komšija Rajko, još gori, još drčniji. Pa kad je tuča nastala, tuča. Sve do podne trajala. Do podne, pa ste ono što bi Indijanci rekli, vi ste znači zakopali ratnu sekiru. Nismo. Posle podne smo zakopali komšiju. Rajko. Gospođo Vrabac, statistički podaci su pokazali da na jednog 80-godišnjaka dolazi 7 žena, 7 zgodnih riba na jednog 80-godišnjaka. A jeste, Čiča, ali za tebe je to sad kasno. Za medika! Radnja tu sa sudijama, znaš, ona jadna. A, čestitajte, hoću da častim. Otelila ti se krava, a? Ma kaka krava, bre? Ha, nego. Slušaj, pošto sam ja portparol fudbalskog kluba Srutka sa Cenaka. Srutka? A Srutka pregazila sa 3-0 Zvečku iz Koteža. Rješio sam da to proslavimo. Htela čista. Jeste. Čestitamo, ali dobro. Čestitamo, ajde. Zorka, šta ti pobiješ? Pa se kad ne mogu ništa. Ja se izvinjavam, e, učestvujem u tvojim tim pobedničkim valorama, ali ja sam ovde. A zuzdi nešto, zuzdi nešto. Vredniša, ne mogu, pa Zipučiću, mislim, hoćete ovde da napraviš štetu. Ti, Zorka, nešto po srednje vreme slabo zuzaš. Šta mi ti da pobiješ? A ja? Šta misliš? Ajde, kaži, kaži na usta. Kokišku jednu. Kokišku jednu, može ladna. Ladna da bude, može, zbog grla možda malo, ali ladna, kizmiče. Kizmiče, jest. A jel može u konzervi? Koji bre da pije u konzervu, bre, si ti šaša, bre, šta ti je, bre? Donesi, bre, na terasu ću popijem kečovek, bre, ovde, tu. Blago je, doneci jednu kokišku za terasu.